Utjeri se ne pada na glavu, pa. 11 minuta. Utarnja rutina jeste da svaki pokret, to je svi pokreti svakoga dana, apsolutno isti. Dođemo, jedemo, Miloš pravi limonadu, a onda ja operem svoju činiju jer sam završila svoj doručak. Post dan dva. Onda dođe Sara i napravi limonadu i ne opere cediljku. Ajde, doktor. Ajde. Konačno mi je stigao klon. Moj klon stigao i skidao. Malo je niži. Ne, viš, evo. Kusti. Moj najduži zaposleni. Šta radite, ljudi? Ajo! Konjemo doktorku Jelenu. Odnosno, doktor Srđan, konje Jelenu. Doktor. Sečemo. Šta se radi? Šta se radi? Operacija u toku. Vadimo sve zube. Oni deluju da su dobri. Jelena, jesi uplašila? Nisam, doktor je fenomenalna anestezija. Šta radite tu? Ništa. Zabušavate, a? Malo zabušavamo, malo rešavamo ljubavne probleme. A kojih je previše. I čekamo pacijenta. A koji su vam problemi? Pa, da li će se vratiti ili ne, pošto je reprogram i Mars. Sočiva plava, vidi. Jedna skaz. Ovako, ovako, otvori oči ovako. Kako si me provalio odmah da imam sočiva plava. Teo da nas prevari. Ja sam mislila su prirodni zubi. Prevarit će sve na... Ne nagledam mi zube. Prevarit će sve na pinku, svi će misliti da imam plava oči. Opet je bilicu mislila. Ti mislila da ima plava oči ili da imam oči? Da, ja. Kakve su ti to oči? Nikad nisam imala kaže veštačke. Ona će da menja... Ona menja sada osobe. Ona je sad ode jedno s tvojim očima, pa posle ima zelane oči. Ti neću znati pa reći koja je osoba. Pravo iz Lisabona. Sa cimetom, vidi kako je dobro. Pastel de nata.